Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Strip i danas ćemo pričati o parfemu ili proizvodu, kako već želite, mog kolege koji također snima recenzije, a to je Parfem Booster. Ukoliko niste znali već o čemu se radi. Sad, možda ste upoznati sa istorijom između mene i Viktora, nismo završili baš na najboljoj nozi, ali svakako ne želim da to ikako utiče na recenziju ovoga. Ovo nije recenzija Viktora, nije recenzija njegovog kanala ili njegove ličnosti, već isključivo recenzija ovog proizvoda. Također želim da napomenem da nisam plaćen da pričam bilo šta. Ovo je apsolutno iskreno, nemam nikakve veze ni sa Viktorom, sa bilo kojim marketingom. Ova boca čak i nije moja, pozajmio sam je od druga kako bih istestirao ovu stvar i kako bih snimio ovu recenziju za vas. Sad, za početak, o čemu se radi? Parfem Booster je preparat koji je namenjen da produži trajnost ili poboljša performanse vaših parfema. Sad, ja bih rekao da je ovo samo po sebi već parfem, pošto ovde piše 15 ml extrait de parfum, što u principu znači da je ovo parfem samo po sebi, plus ovo je nešto što vi prskate na sebe kako biste mirisali bolje, tako da jeste ovo parfem, nije preparat kozmetički. Ne. Da, sada. Da li je ovo jedna velika prevara, jedno đubre koje ne radi ništa, koje ne služi apsolutno ničemu, sem da pokupi pare od naivnih pratilaca mog kolege? Ne, nije. Ovo je zapravo jedna jako korisna stvarčica ukoliko ste neko ko inače kupuje jeftine parfeme ili parfeme ne baš najbolje kvaliteta. Zašto sada to kažem? Upravo ću vam ispričati. Tačnije, ja sam ovu stvarčicu, ovaj Parfem Booster, probao više puta sa nekoliko parfema. Prvi parfem sa kojim sam ga probao kada sam se susreo s ovim prvi put jeste Acqua di Parma Colonia Essenza. Jedan od mojih omiljenih parfema, parfem koji sam u tom trenutku imao sa sobom. Stavio sam jedan sprej boostera na ruku, sačekao da se to osuši, kasnije prsnuo sprej Acqua di Parme. Mislim da je tako Viktor to objasnio u svojim klipovima. I bio sam toliko iznerviran, toliko besan, došlo mi je da sam sebi odgrizem ruku od ovakvog remek dela, koje na meni inače traje od 8 do 10 sati, bez obzira što je ovo kolinska voda. Dobio sam jedan takav bućkuriš koji je mirisao kao da sam sebe namazao rukolom ili zelenom salatom ili nečim tog tipa. I to je trajalo jedno pola sata, na svu sreću nije duže od toga i onda se totalno izgubilo. Nakon toga želeo sam da odmah snimim recenziju ovoga u kojoj ću ovo napljuvati, uništiti i bukvalno reći ljudima kako je ovo najveća prevara u istoriji parfemske industrije i da ne kupuju ovo, bolje da bace svoje pare u WC šolju nego da kupe ovo. Ali drug koji mi je dao ovo me je zamolio da mu dam još neku šansu i to sam i uradio. Kasnije
probao sam booster sa 2 dizajnerska parfema koji inače važe za parfeme sa jako slabim performansama, a to su Armani Acqua di Gio i Dolce & Gabbana The One. Šta se onda desilo? Pa, ukratko, ništa. Nije se desilo ništa, stavio sam ih uporedno na jednu ruku samo parfem, na drugu ruku parfem preko boostera i bukvalno se nije desilo ništa. Parfemi su mirisali isto, trajali su isto i projektovali su isto. Onda sam već bio u fazonu, brate, šta je ovo, okej, bolje nego prošli put svakako, ali zašto bi neko bacao pare na nešto što ne služi ničemu? Znači, u najboljem slučaju neće se desiti ništa, u najgorem slučaju uništit će vaš parfem, trajeće još kraće i mirisat će kao govno. Ali, ponovo, želeo sam da mu dam još neku šansu, želeo sam da vidim u čemu je stvar, nisam hteo tek tako na kontu 3 nošenja da kažem da je ovo ne valja, bacite to u đubre, nemojte to da kupujete. Želeo sam da vidim da li će stvarno da proradi na meni. I na kraju to se i desilo, da. Booster jeste radio. Zato i kažem ovo nije prevara, ova stvar zapravo radi. Zapravo služi onome čemu je namenjena i onome čemu je reklamirana. A to se desilo tek kada sam je spojio sa ovim parfemom. Možda ste ovo videli, verovatno jeste, ukoliko ste ikada izašli iz kuće i otišli do prodavnice, videli ste ovu bočicu. Straight. Ni manje, ni više nego straight. Iskopao sam ovo čudo iz svog ormara, stajalo je bukvalno skroz pozadi, prašnjavo, i rekao, ajde, da vidimo šta će sad da se desi. Stavim na jednu ruku samo njega, na drugu ruku njega preko boostera i stvarno radi. Na ruci gde mi je bio samo straight, trajao je neki pola sata, sat vremena, bukvalno uz minimalnu projekciju, blejao je tako uz kožu i to je to. Dok na drugoj ruci, gde sam imao booster, pa preko njega straight, zapravo je trajao pa jedno barem duplo duže. Da, bukvalno duplo duže je trajao, to je sat i po, 2, ne više od toga, ali ponovo, to je duplo duže nego što inače traje. Projektovo je dosta bolje i čak, iznenađujuće, mirisao je lepše nego inače. Ovo je čista sintetika, bukvalno osjetit ćete da je čista sintetika ukoliko ste mirisali bilo šta što je, pa čak i ako ništa niste mirisali sem straighta, znaćete da je ovo čista sintetika. Ovo je takođe čista sintetika, ali moram da priznam čak i kvalitetnije od ove ovde, jer kada se ove dve stvari spoje, ova stvar miriše bolje nego kada bleji tako samo po sebi. Tako da li je ovo prevara? Ne. Da li radi? Da. Možda. Ponekad. Ako uparite sa pravim parfemom. A da li je ovo vredno vašeg novca? Ne. A sad ćete čuti zašto. Ova mala stvarčica ovde, koja može biti korisna ukoliko koristite parfeme, dajde da tako kažem, manjeg kvaliteta, poboljšat će miris, pojačat će performans u svakom smislu, ali ovo košta nekih 2000 dinara za 15 ml. Boca jeste jako dobra, sada na izgled manje više, ovaj logo, da. Staklo je poprilično kvalitetno,
To moram da priznam, sprej radi odlično. Možete vidjeti, sprej je bukvalno jedan od najboljih koje sam susreo do sada. Ali ovo što se nalazi unutra ne vredi više od euro po mililitru. Ovo izlazi nekih euro i 10 po mililitru. Za taj novac bukvalno možete kupiti amuaž. Možda ne amuaž, ali možete kupiti bilo koji Chanelov parfem, bilo koji Diorov parfem, bilo koji jeftiniji niš parfem. Ovo je duplo jeftinije po mililitru od ovoga. Ako možete da verujete. Verujte, jeste, to je istina. To nisam ja izmislio, to je stvarno tako, ljudi. Ovo košta duplo manje od ovoga kada se preračunate. Ako kupite ovo, ovo vam nije potrebno. Ne morate da kupujete booster i straight, za taj novac kupite ovako nešto, booster vam nije potreban. Ukoliko već imate ovako nešto, ni slučajno nemojte da ga mešate sa boosterom, uništit ćete ga. Znači, činite smrtni greh. Tako da, ne, ovo nije prevara, da ovo radi stvarno, ono zašto je namenjeno, istina je, i ne, ovo nije vredno kupovine, ja ovo ne bih kupio, tako da to bi bilo to, do sledećeg viđenja, pozdrav.